E, hajde da nastavimo malo lepšim, malo vedrije. Ajmo muziku, pesmu. Hvala vam. Opustimo i čini mi se sad ovako napolju zima, hladno, jeste, dobro duše, sad kako je uopšte napolju sad, i dalje je hladno, i dalje je hladno, ali je sunčano, a je na čelu ovoga jutra sa nama, jelo, dobro jutro, dobar dan, narodna poslanica i čeliskinja, ovoga jutra ipak govorimo o muzici. Dobar dan. Dobar dan. Srećan praznik, želim da čestitam vama i gledaocima Dan državnosti. Ali znači, nema dan. Odmora. I za nema. Praznik se radi. Naravno, zapravo je danas neradni dan, ali kao što sam dobila poruku, kaže, državne službe danas praznuju, privatnici rade. I umetnici. Ali, i umetnici. Umetnici rade uvek. Jelo, evo, danas najavljujemo, to jest objavljujemo ovaj DVD kompilacija muzike, pesama, snimaka sa jest. Velikog divnog koncerta. Koji se dešavao još do korone, nije bilo. To je bila sreća, uhvatili smo poslednji voz. Jer čini se da je bilo tako, zar ne? Da, mi smo mislili, kad smo ga zakazali, dvoumili smo se, jo, možda nam je malo vremena, međutim, kao da li da ga pomeramo za proleće ili ne, i onda smo stisli petlju i rekli, ma ne, zakazali smo ga i datum je bio ovaj, simboličan 29. novembar 2019. I onda smo se držali tog datuma i stvarno smo izveli nešto ovaj, što će, ja mislim, ostati upisano onako u vremenu i ponosna sam na taj projekat. Svirala sam sa svojim simfonijskim orkestrom, 60 članova broji. Ja sam ga osnovala 2012. godine kao neku vrstu umetničke fabrike. Želela sam da 60 umetnika da neki način zaposlim i uposlim i da se bave, da se svi zajedno bavimo onim za što smo se školovali i godinama. Jeste, da zajedno stvaramo nešto i mislim da smo sa ovim tim koncertom i sa ovim izdanjem ostavili zaista neki trag u vremenu, što će tek budućnost pokazati, ali možda sad neskromno kao ovaj, da pričam, ali ja ne pričam sad samo u svoje ime, već u ime svih svojih kolega koji su učestvovali sa mnom na projektu. Svih onih koji su bili učesnici ovog projekta. Ja sam tada bila potpuno oduševljena, pošto sam ja na taj koncert došla sa sinom koji u tom trenutku imao 5 godina, je li tako, koji je od početka do kraja ispratio sa uživanjem, a i ja između ostalog, naravno. Tako da, podsjetili smo se malo koliko ovo prije, koliko nam je češi ti koncerti pala. Čini mi se sad više nego ikad mislimo o tome, kada smo imali ovu godinu za nama, koja je bila takva kakva jeste, gde nije bilo prostora i mogućnosti ni za takve koncerte, ni za takve nastupe, a je li bilo vremena za stvaranje? Jest, to nas je okrenulo malo samima sebi. Koliko god je teška godina bila za sve, naravno, sektore, za umetnike specifično, evo sad, tako je. Ove, mi znamo ove, kako to izgleda, stvarno je bilo izazovno pregurati to vreme. Evo sada dolazi, malo se popuštaju mere, sad sa vakcinacijom ćemo, nadam se, i otvoriti dvorane i da će to moći malo da se polako, više radi. Ako se ne varam, počinju i pozorišta ponovo da rade. Jeste. Dakle, nekako se vraćamo u normalu. Eto, ja sam se okrenula ove godine izdavaštvo, ono što sam stvorila do sada. Da bude dostupno svima. DVD izdanju, tako je da svi mogu da dođu gde do njega. Gde se može? Izdanje je PGP RTS-a, tako da se nalazi u njihovim prodavnicama u Beogradu. I pretpostavljam da se može i poručiti na telefon. PGP RTS. Jelo, hvala najlepše evo, za sve one koji nisu bili na koncertu, a i koji jesu, da ponovo iznova uživaju u divnom ovom zaista simfonijskom orkestru sa Jelom Čelom na čelu. Jelo, vidimo se uskoro ponovo, verovatno ćemo pričati o nekim malo ozbiljnim, to jest malo onako komplikovanim temama, ovako malo umetnost prija za kraj. Pa jeste, ja sam se zato i ohrabrila da prihvatim poziv, da se nađem na izbornoj listi. Eto, velika mi je čast što sam trenutno i narodni poslanik pored zvanja violončeliste. I zaista sam zahvalna Socijalističkoj partiji Srbije, gospodinu Dačiću, na šansi, jer ja nisam prvi jedini slučaj van stranačke ličnosti u srpskoj politici. Ali, da se boriš za umetnost. Ali sam to shvatila kao priliku da se borim za umetnike, za naše prilike i uopšte za kulturu i mlade, jer to je budućnost svake države
I pre svega naše. A Jela i ja odavde šaljemo tople pozdrave našem dragom Valjevu, da slučajno to ne zaboravimo. Poštovani gledalci, 377-8255, danas dodeljujemo dve knjige ispred Lagune. Glavni roman o smaku polu sveta i veličina sveta, Branko Andžić, 377-8255. Time i završavamo ovo izdanje jutarnjeg programa. Vidimo se sutra u isto vreme, na istom mestu. Ostanite zdravi, ostanite dobri. Večeras 21 čas ćirilice. Vidimo se. Prijetno.